Bitte, mich muss alle lipopit, oh mein Gott. Du nisi ništa ne zaradi, jer ona ovako stavila. Čekaj, to ti malo tako. Ja stavim. Nije. Laže, Lara. Ne laže. Laže, samo malo. Kako? Lazare, vidi. Sad smo ljudi iznatili one kućice od Monopola. Sam stavila kod nokte. Ali sam malo prve, da li sam radi. Evo je Dunja, koja se ljuti na mene, što samo snimam. Ali... Neće da se... Dobro. Ali vidite, nokte prelepi su. A su onda stavljene baš sad, tako da da. Ćao. Ja i Dunja jedemo. Makarone! Znači, vidite kako lepo ima kiku, vidite. A ja sam ovo ispravila. Vidite. Debri, pokaži. Prelepo. Kaži nešto. Kaži. Sada ide Dunji, Dunji, Dunja. Mama. Evo, Dunji sad ide, jedna njena seka. Saka. Idi ti, ja ću dobro. Beba.